prvoj emisiji nas je 10%. Predstavljamo vam jednog od naših najuspešnijih sportista. Reč je o Draženku Mitroviću, atletičaru paraolimpijcu, koji je na prethodnim paraolimpijskim igrama u Londonu osvojio srebrnu medalju, a bacio svetski rekord. Rođen sam u Banja Luci 9. augusta 79. gde sam i živeo u stvari u jednom selu pored Banja Luke. Tu sam živeo sve do 4. jula 89. kad sam doživio nesreću, ranjavanje iz vatrenog oružja. Pre toga bio sam jedno hiperaktivno dijete koje trčeći svaki dan od škole do kuće i nazad, znači neka 3 km, nisam ono pešačnik, sam trčao. Sport sam volio od uvijek, pogotovo ono fudbal koji svi klinci, i to mi je bila i životna želja da se bavim kasnije nekim sportom. Međutim, eto, desilo mi se to sa nepunih 10 godina da sam ostao u kolicima, doživio sam ranjavanje iz vatrenog oružja. Nesrećan slučaj je bilo dizanje krova na kuću kod komšije i pucali su i tako, tačnije njegov zet je pucao, mi klinci smo igrali se na ulici i pogodio je mene, eto, sticajem okolnosti, mogao je bilo koga da pogodi, ali eto, mene pogodio. I ono kako biva, prvo, jedva sam preživeo, imao sam jako veliku povredu, srce pomjereno, kroz pluća je metak prošao, krvarenje, unutrašnje krvarenje u Zagrebu su me spasli. Niko nije obraćao pažnju toliko na kičmu. Međutim, ispostavilo se da je najviše bila povreda kičme i zahvaljujući tome sam ostao i, nažalost, u kolicima. Bilo je teško, prvo što sam kad sam došao, prvi put došao sam u reha centar u Banja Luci, u Miroslav Zotović, u trapistima, gde sam bio i prvi put sam vidio tu invalidska kolica, koja nisam kao dijete imao priliku da vidim ovaj rosa, nisam znao šta me je snašao kad su me stavili u invalidska kolica. Ali meni se čini opet da sam ja to lakše podneo nego ljudi kad ostanu u zrelijim godinama, u kolicima, zašto sam bio dječak, pa onda nekako, bar meni se čini da sam dosta lakše to podnio. I ono, borba je bila stalno da se prohoda te vežbe, te stalno po banjama, po reha centrima. Tako da je to bilo jako velika borba i dan danas ja se ne predajem, kao što se nisam predao i sportom se bavim se, ali dan danas postoji ta neka nada, ajde nešto će pronaći, možda se opet ustane na noge, pa ako ništa, može se šute neka lopta i tako to. U nezgodno vreme sam ostao i u kolicima, da zahvatio me rat. Neimaština, sve moguće. U vreme rata sam završavao školu. Jeste da se nije ratovalo kod mene u Banja Luci, ali se osjetio rat itekako. Blizu je bilo ratište, sve to uticalo. Sve to, znači, izdržalo se. Na kraju krajeva bio sam i jedno vreme sam bio gore u selu zbog tog nesretnog rata i jednostavno borba je stalno, neprekidna borba. Dođem ovde 98. sasvim slučajno 99. bombardovanja. Znači, sam sam sebi postao pitanje da li je moguće da me prati. Tamo se završio taj nesretni rat, ovde došao opet bombardovanje. Tako da sam ostao ovde i onda kreće taj neki, ostao sam je na svoju neku ruku, sam rekao ne vraćam se više tamo, u manju sredinu, veća sredina, veće mogućnosti i samim tim, tako da sam odlučio da ostanem ovde. Znači, ja sam došao ovde u Beograd, počeo sam da se bavim košarkom u kolicima. Učlanio sam se u jedno udruženje, pa sam počeo sa njima tamo vamo da igram malo košarku u kolicima, pa igrao, trenirao, radio i došao do reprezentacije. Već sam bio ušao u reprezentaciju. Međutim, oni su mene poslali par puta na neka tako takmičenja, ta republička u atletici. Bacao sam kuglu, disk, koplje, tako. Zbog moje fizičke predispozicije bio sam onako malo krupni, kao i nisam baš bio ovoliko krupan, ali sam bio prilično. I onda bacao sam tako, ali mi je išlo, disk mi je išao uvijek. Prvi put kad sam uzao disk u ruku, ja sam bio među prvima ovde u Srbiji. Mada nije ovde neka konkurencija bila tad, to je bilo jako na niskim granama. Međutim, 2002. pošaljeno me isto tako na jedan međunarodni miting u Zrenjaninu, MAMP.
Zvao se i tu su bili, bili su Slovenci, bili Bosanci, Makedonci. Ja sam tamo bio na tom mitingu i onako solidan sam rezultat bacio, sa njima sam se onako borio i solidan rezultat bacio. I otišao sam da, da se istuširam u, u hotel u, u Vojvodina u Zrenjaninu i zvoni telefon, meni kaže, zovite selektor atletske reprezentacije Vlastimir Golubović. Ja ovom nisam imao pojma ni ko je Vlastimir Golubović, ni nikad čovjeka nisam znao. Ni... I ja onako, ma evo sad ću da dođem, nisam znao uopšte o čem se radi. I sećam se, sišao sam dole u hol. Ja sam mu rekao doslovce, slušaj, vidim te kako izgledaš, mislim da možeš da napraviš veliku karijeru. Ali to ne zavisi od mene ili od bilo koga, zavisi isključivo od tebe. Šta mogu ja da ti ponudim ili uopšte, bilo ko, mogu da ti ponudim znoj, krv i suze. Kako vam, ti mi je bilo jasno šta čovjek priča u tom trenutku? Ja sam mu objasnio. Znoj od treninga, krv kad padneš od tog treninga, razbiješ se, plačeš što si se razbio, ustaješ, ideš dalje. Ako si spreman to sve da izdržiš, postaćeš neko u kom će se pričati. Imaš da razmisliš, ali da znaš ako mi se javiš i uđeš u ovo, nema više povratka. E ništa, ja sam ono rekao, hoću da, da, da prihvatim to, taj izazov svakako je... Jer jednostavno, i na danas ja, ja volim nove stvari, da, da volim da sve što, što je dobro da se proba, da se vidi, da, da jednostavno takav sam. 2005. je Draženko na Evropskom prvenstvu u Espoo kod Helsinkija osvojio prvu medalju, bacivši 23-43 ovaj bronzanu medalju u bacanju diska. A sad je moj svjetski rekord 32-97, pa onda možete vidjeti koji su, koliko su rezultati skočili od 2005. godine. Počeli su da se nižu rezultati i 2006. u Asenu na svjetskom prvenstvu Draženko je osvojio srebrnu medalju u bacanju diska. Bacio je jedan solidan rezultat, ne mogu sve rezultate ni da pamtim, ali mislim da je bacio oko 26 metara. Draženko je govorio o najintimnijim detaljima iz svog života, o tome kako je nesrećnim slučajem postao osoba sa invaliditetom i kako je uspeo da prebrodi krizne trenutke. Doživio se ranjavanje iz vatrenog oružja, nesrećan slučaj je bilo dizanje krova na kući kod komšije i pucali su i tako, znači njegov zet je pucao, mi klinci smo igrali se na ulici i pogodio je mene, eto, sticajem okolnosti, mogao je bilo koga da pogodi, ali eto, mene pogodio. Nisam znao šta me je snašlo kad su me stavili u invalidsku kolica. I dan danas ja se ne predajem, kao što se nisam predao i sportom se bavim se, ali dan danas postoji ta neka nada, ajde, nešto će pronaći, možda se opet ustane na, na noge, pa ako ništa, možda se šute neka lopta i tako to. Sarađujući sa trenerom Vlastimirom Golubovićem, Draženko je sredinom protekle decenije počeo da postaje vrhunski sportista. Ja sam mu rekao doslovce, slušaj, vidim te kako izgledaš, mislim da možeš da napraviš veliku karijeru. Postaćeš neko u kom će se pričati. Medalje su se nizale, ali bilo je i teških dana. Kad je bilo najteže? Pa najteža mi je bila 2007. godina. Posle svjetskog prvenstva u Holandiji, to je najteži period bio treninga koji sam imao, zato što mi je bilo u tom periodu stagnirao mi rezultat, a radilo se, znači, neverovatno koliko se radilo, mnogo koliko je bio rezultat u stagnaciji. Znači, od 2006. posle svjetskog prvenstva do, pa sve do 2008. do proljeća, bio je jako teško i problem je bio veliki kolebanje u glavi, šta se dešava, gde se greši kad se toliko mnogo radi, a rezultat je u stagnaciji. Evo, to govori da je on 230 kila ima u benču. Niko ne može, čak i u redovnom programu, kod nas Asmir Kolašinac diže toliko. Niko više. E, tek onda 2008. proljeće, tu je rezultat probijen i onda je počeo rezultat da raste. Konačno taj veliki rad koji je bio iza toga, posle toga se isplatio, što kažem. I tako da sam uspio uzeti i medalju tada u Pekingu, zahvaljujući tome što je rezultat skočio posle tog velikog rada. Krenulo je sve
kako ide tim putem, počeli su se nižu medalje, zlata sa evropskih, zlata sa svetskih, svetski rekordi, Peking 2008. srebrna medalja i tako redom do finala. Prošle godine paraolimpijskih igara 2012. u Londonu. Ostaje jedan žal na duši i njemu i meni. Jednostavno, čovek nije imao sreće da ima i zlato. To je srebro bukom došlo i jako veliko srebro osvojiti jedno srebro na takvom takmičenju. I pogotovo kad je takva konkurencija. Jeste sve se to izdešavalo, ne imam zlato sa igara, znači... ali ne mogu da kažem da žalim. Volio bi normalno da... da još to zlato stavim u kolekciju. Jedino u kolekciji nemam zlato sa paralimpijskih igara, ostalo sve 4 puta obarao svjetski rekord, više puta evropski prvak, ja svjetski prvak sam bio, vice šampion svijeta, paralimpijski vice šampion, sve, sem tog zlata. Ko najveći uspeh je taj što je on stiskao zube, izašao na bacalište i pod izuzetnim bolovima bacio taj svjetski rekord. Pa bilo je lijepi trenutak, ne mogu da kažem da nije bilo. Ali ja se nadam da bi to zlato onako upotpunilo baš sve te čari to takmičenja do sadašnji i budući, ono što kažu. Mogao bi onako lijepo da kažem doviđenja i da okačim klin, disco klin. Ja sam se nosio mišlju da se povučem posle Londona, ali ostaje mi jedna praznina u karijeri i ono što mi ne da da se smirim, a to je da ne želim da se povučem iz ovog sporta dokle Draženko ne osvoji zlatnu paraolimpijsku medalju. Ta medalja koja nam fali bi bila velika rupa, crna rupa u mojoj karijeri i u Draženkovoj. I eto, ja želim da zajedno s njim odem u Rio i da osvojimo tu zlatnu paraolimpijsku medalju. Meni je sport mnogo pomogao. Pre svega ja sam živeo u domu 12 godina u domu Dragiša Vitošević i tu sam i trenirao. I danas treniram u domu, evo ovde iza su isprave i sve. Ali sam uspio da ovde sam došao, nisam imao ona, bez igdišta što nam kažu. Uspio sam da kupim svoj stan, da se oženim, da živim jedan normalan život. To mi je mnogo sporta, to mi pomogao. Od potpune snage, ili kako bi naš narod rekao, obesti, do potpune nemoći, deli samo delit sekunde, saobraćaj, nesreće ili bilo šta. Draženko imao u 10 godina zlu sreću da ostane osoba sa invaliditetom. Ali, verujte, mnogo sam u životu naučio od njega kako se treba boriti i nikad se ne treba predati. I evo, on sad završava visoku školu. Postaje i obrazovana ličnost i vrhunski sportista, a što je najvažnije, karakterna ličnost i pošten čovjek. I on sad meni pomaže da motivišemo druge. Svakom je njegova muka najteža. I svaki ima neku muku i njemu je njegova muka najteža. E sad je pitanje da li će... Da li može da se izbori sa sobom, da prevaziđe tu muku i da se bori da dođe do boljeg i kvalitetnijeg života? Ja bih to poručio svima da mora se u životu, mora se malo napraviti da bi bilo lijepo. Znači, ne može da bude bez muke, nema ništa. Znači, mora malo da se uloži u životu da bi došlo do nekog boljeg i ljepšeg života.